džinovski balon. Evo još jednog. Promašaj. Obožavam balončiće. To je sjajno. Evo još zabavnih balončića. Hej, evo Baneta. Zdravo, drugari. Pogledajte što ja umem. Ko želi da vidi moje novo raketa vozilo? Sjajno je! Još balončića! Medonjo! Pridruži nam se i uživaj u balončićima, Bane. Hajde, Bane, Ruža i Zekan prave najbolje balončiće na čitavom svetu. Moja raketica je bolja. Evo još jednog. Ruža i Zekan obožavaju balončiće. Skok, skok, skok! Puć, puć, puć! Zdravo, Bane. Ti ne duvaš balončiće? Nipošto. Balončići su dosadni. Zaista? Mislim da su baš magični. Idem do stane, naslikat će moj portret. Tako znači. A mislio sam da si krenula na maskembal. Nikako. Balončići, balončići, skok, skok. Vidi, kako to da Ruža i Zekan prave tako divne balončiće. Opet o njihovim divnim balončićima. Ja sam u nečemu dobar. U fudbalu. I to bolje od svih njih. Dokazaću ti. Vidjet ćeš. Moji portreti su krasili mnoge zidove, ali ovaj će da bude najbolji do sad. Vidi, Lolo, balončić. Prelepo, magično, tako općih. Golicljiva. Stigla sam. Kako da se namestim, da se naslonim, da se smeškam? Šta kažeš na ovu pozu? Oprosti, Plavka. Upravo završavam slikanje Lole. Možeš li da se pomeriš ulevo, molim te? Zar ne treba da naslikaš mene? Da, hoću, Plavka. Prvo da naslikam Lolu. A koliko će to još da potraje? Stano, mogu li da pozajmim tvoj hula hop? Da, naravno. Hvala ti, Stano. Vidimo se. Poput letnjeg povetarca u jednom trenutku je tu, u narednom nestao je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Mogu li da pozemim tvoj pribor za veslanje? Naravno. Divan je dan za kupanjac. Ne želim da veslam. Pa zašto ti je onda potreban? Saznaćeš uskoro. Jedna. Dve. Dovoljno su dve kapi, Ruža. To je veoma jaka pena za balončiće. Hajde da napravimo probni balončić. Ružo, Zekane. Zdravo, Bane. Imate li još pene za balončiće? Da, i to mnogo. Ako mi pozajmite penu, vidjet ćete najveći balon na čitavom svetu. U redu. Nemoj sve da potrošiš. Mnogo je jaka. Da li je red na mene? Donesem penu. Dodajte dve kapljice. Jedna, dve. Ma kakvi, stavit ću sve. Prelepo je, Stano. Ali šta je s Plavkom?
Ne još, Plavka. Ne još. Kreni s nama, Plavka. Bane će da pravi balončiće. Bane! Ali Bane je rekao da je to dosadno. Hajde, drugari, pripremite se da vidite najveći balon na svetu ikada! O, bravo, Bane! Lep balon! Ne želim da bude lep, već najveći! Ovoga puta ću da uspem. Gledajte ovo! Kada bi Stana slikala malo brže, kao da čekam čitavu večnost. Uspeo sam! Uspeo sam! Čuvaj se, Bane! Pazi kuda ideš! Bane! Gledajte, moj džinovski balon! Manite me odavde! Neobično. Baloni ne mogu da budu tako veliki. Hajdemo, Zekane. Plavki treba naša pomoć. Kako da je izbavimo? Možda će balon da pukne. Ali ti si stavio svu penu. Napravio si najjaču sapunicu za balone na svetu! O, Bane! O, ne! O, pomoć! Držte taj balon! Ovo je savršen dan za potpuni odmor. Plavka, molim te, ne na moj čist veš, ne. Ups. Oprosti, Medonjo, imamo penušave probleme. O, ti si pravi umetnik, Stano. Hvala, Lolo. Pa, gde je Plavka? Vreme je za njen portret. Eno je i za tebe. Pazi! Pomozite mi! Pomozite mi! Kako da je spustimo? Ne znam, Zekane. Ja sam za sve kriv. Hteo sam da pokažem da sam ja u nečemu najbolje. A to je moj super snažni fudbalski šut. Pokaži nam sada taj udarac, Bane. Šutiraj u balon i pući će. To! Leti, Plavka, leti! Tako je. Niko na svetu ne šutira kao ti, Bane. Ali niko ne pravi ni balone kao ti. Nadam se. Jesi li spremna da me naslikaš, Stano? Plavka, već sam te naslikala. O, baš smešno. Baš je smešno. Ružo, pitam se, zašto su svi baloni okrugli? Pa, zato što... jednostavno su takvi. Da napravimo kockasti balon? Ili u obliku zmije. A jedan u obliku ruže? To bi bilo zanimljivo. To su najlepši balončići koje sam danas videla.
U potrazi za blagom. Gusari moji! Čuvajte se! Ups! Izvini, Medonjo. A kuda žurite? Zdravo, Medonjo. Igraćemo se gusara kod Baneta i Stane. Hoćeš li s nama? Danas nikako. Idem na pecanje. Srećno! Polako, drugari! O, zdravo, Plavka! Ar, tako mi gusara! Gusar Stana tebi na usluzi, Ružo. Šta to govori, Stana? Ti služiš meni. Ja sam kapetan gusara. Za mnom, drugari. Plavka, bit ćeš moj papagaj. Ja sam Plavka, ne papiga. Zbog čega? Ja ne mogu da budem kapetanka. A šta je sa mnom? Pogledaj ti moj gusarski mač. Ja treba da budem kapetan. Mogu li ja da budem kapetanka? Može da bude samo jedan kapetan. Ali ko bi to trebalo da bude, Ruža? Ja! Ja sam najveštiji u penjanju. Ali ja znam da igram kao gusar. Ali ne umeš da pevaš, drugari! Prr! Šta je sa tobom, Stano? Pa, ja znam da pravim razne stvari. To i nije baš gusarski. Možda nam ne treba kapetan. Kapetan gusara je onaj koji uspe da nađe skriveno gusarsko blago. Ali prvo ga treba sakriti. Idemo u potragu za blagom. Tako je, Stano. Ali treba će mi pomoć da ga sakrijem. Ja ću da ga sakrijem. Reci mi šta da radim. Polako, Plavka. Ruža treba da sakrije tragove i zakopa blago. Kad Ruža podigne zastavicu u lavirintu, tada počinje potraga. Drugari, eno zastavice! O, imam ovdje prvi trag. Šta je ovo? To je pita. Ali kakva pita? To je pita od jabuka. Grr, znam, drugari. Sljedeći trag je kod jabukovog drveta. U voćnjak! Evo našeg traga. Letim kroz vazduh, ali nemam krila. Leti bez krila? To je nemoguće. Nije ako se ljuljaš. Tako je. Na igralište! Na igralište, Stano! Bane, tvoj šešir. Evo lepljive trake, Ostoja. Hvala. Jedva čekam da stignu dovde. Ha-har! Zdravo, Medonjo. Kako napreduje pecanje? Pa, ne baš najbolje. I dalje se igrate gusara? Lola i ja pravimo potragu za blagom. Onaj ko ga nađe, bit će kapetan gusara. Zakopaću ga ovde negde. Nadam se da ćeš nešto da upecaš. Evo ga! Šta piše? Oh, ne vidim. Sad je bolje. Nekakvi krugovi. 1, 2, 3, 4 kruga. Šta to znači? A, znam. Na pozornicu. Na pozornicu, Stano. Hvala, Zekane. Treba da se odmorim. O, Plavkin povez.
Pogledaj, 4 kruga. O, vidi ovo, to je naredni trag. Živa ograda. I to sa rupom. Lako je, lavirint. Hajdemo. O, to su Vilin konjici. Zdravo. Blago! Zekanov mač. Ali njega nema. Nema nikoga. Ha! Evo ga! O, to je brdo. Arr, sa strelicom koja pokazuje ka vrhu. Aha, znam, znam to. Ostoja! Oho, to sam i želela da kažem. Evo lepljive trake. Lepljiva traka? To nije trag. Ruža mi je rekla da će ovo sigurno da vam pomogne. Ali ostali tragovi su izgledali ovako. Hej, sačekaj malo. Nešto je na drugoj strani papira. Igralište. Krstić označava pravo mesto. Blago je upravo ovde. Idemo, drugari. Ovde nema ničega. Ružo! Imamo mali problem. Aj, zdravo, Stano. Zar nisi s ostalima u potrazi za Blagom? Jesam. Ali sam zaostala jer nosim ovu tešku gusarsku torbu. Ja danas pecam, ali neuspešno za sada. Ni ja baš nemam mnogo sreće kao gusar. Mogu li da gledam tebe kako pecaš? Naravno da možeš, Stano. Možda mi doneseš sreću. Da imamo jedan štap, odglavili bismo kovčeg. Ili kamen. O, da pokušamo magijom. Bravo, Zekane, odglavio se. O, ne, otići će nizvodno. Brzo, pratite kovčeg. Da pokušamo. Oho, upecao sam nešto. Ne smem da pogledam. Nadam se da nije opet čarapa, Stano. To je... Hej, upecao si... Blago! Stom u ljuti gusara. Upecao sam kovčeg s Blagom. Pa, ko je od vas, hrabrih gusara, našao Blago? To uopšte nije bio gusar, već Medonja. Bravo, Medonjo. Ali šta je s gusarima? Gde su vam kostimi? Moj mač! O, moj povez! O ne, voleo sam taj šešir. Ne brini, Bane. Hej! Moj mač! O, hvala, Stano! Izgleda da je ipak mala Stana našla Blago. A pošto je Stana našla Blago, znači da je ona... Kapetanka gusara! Ja? Arr, kapetanka Stana! Jupi! A gde je pravo Blago? Treba da ga podelimo. Pogledajte... Boja za lice za maskembal je sjajna stvar, Lolo. Pa, uz pomoć Medonje i Stane, bit ćete savršeni gusari. Drago mi je da je Stana pobedila, Ružo, ali voleo bih da sam ja kapetan gusara. Plovio bih po čitavom okeanu u potrazi za Blagom. Čuvaj se, Zekane! Nailazi oluja! Upomoć! Oprosti, Zekane. Samo se šalim. Ma, znao sam. Nego, kad ja postanem kapetan gusara, plovit ću brodom samo kad je more veoma mirno. Vremenska kapetanka.
kapsula. Hej, Bane! Šta on to radi, Ružo? Pitaćemo ga. Bane! Čekaj! Wow! Hej, usporite! Ne obraćaj pažnju, Ružo. Kreni za Banetovim vozilom. O, zdravo, Bane. Divan je dan, zar ne? Zdravo, Bane. Dozivali smo te. Zašto se nisi zaustavio? Sad sam zauzet. Izvini. Da li tražiš nešto? Biskvite! Za svoju kutiju za biskvite! Tražim savršeno mesto za svoju vremensku mašinu. Šta je vremenska mašina? Napunit ću ovu kutiju stvarima i zakopat ću je duboko pod zemlju. Sjajno! A zašto? Ljudi će u dalekoj, dalekoj budućnosti da je nađu. Ali treba da nađem savršeno mesto da je zakopam. Onda pitaj Ostoju. On najbolje poznaje našu baštu. Hvala ti, Ružo. Kva, kva, šugica! Kva, kva! Šugica! O, cvrki! Umorila sam se od ovog jurcanja! Hajde da se odmorimo! Ja hoću! Ako hoće i Plavka! To je neverovatno! Vremenska kapsula! Treba nam savršeno mesto da je zakopamo. Imaš li neko na umu, Ostoja? Da, upravo ovde. Treba da kopamo rupu. I to će da golica tvoje korenje. Nema veze. Savršeno mesto za vremensku kapsulu je pod mojim korenjem. Tu će da bude najsigurnije. O, jupi! Hvala! Skoči, skoči, kapsula! Ako cvrki pita gde sam, nemate pojma. Kako je to vremenska kapsula? Šta ćeš da staviš unutra, Bane? Nisam siguran još, ali bit će zanimljivih stvari. I važnih stvari. Možemo li i mi nešto da stavimo? Da, valjda možete. Hajde, idemo da nađemo nešto. Imam gomilu zanimljivih stvarčica. Wow! I ja! Pitam se šta bih stavio u kapsulu. Ne brini, Ostoja. Smislit ćeš nešto. Ovo je blesavo. To je samo igra. Samo igra? Znao sam. Ti želiš da Plavka pobedi. Nemam vremena. Tražim dragocene stvari za vremensku kapsulu. Pravi trenutak da okončamo igru. Hajde, rukujte se krilcima. Šugica! Wow! Najbolji je pobedio! Ja ću da stavim ovaj crtež u kapsulu. Evo mene, a tu je i Zekan. Ja ću da stavim svoj trkački auto. A ti, Zekane? Ja ću mog zmaja. A ja tiganj. Bile su to najukusnije palačinke. U redu. Nadam se da je to posljednja stvar. Ovo je moja prva violina. Mogu li te stavim u kapsulu, molim te? Mislim da neće stati. Ljudi će u budućnosti da znaju za Plavku, najboljeg graditelja ptičih gnezda na čitavom svetu, na čitavoj planeti. Da. Plavka? Ulazi! Ali, zar nije zmaj zanimljiviji od ružinog crteža? Moje gnezdo je najzanimljivije. Prć! U kapsulu ide najzanimljivija stvarčica. Moj auto. Nije fair. Ako izaberemo malo sitnije dragocenosti, sve će moći da stanu u kapsulu. U redu.
ali požurite, treba da zakopamo. To će da bude zabavno. Ti si ovde duže od svih nas. Sigurno imaš nešto da staviš u kapsulu. Voleo bih da imam, Plavka, ali... Bravo! Oprosti, treba da rešim jedan problem. Tako sam umoran. Ha, ali da li si videla kako se Plavka izbezumila? Brrr, ha, Šugica! Sada je najbolji pobedio. O, sa mesta prestanite s tim glupostima. U redu, ali zna se da sam ja pobednik. Šta? Šta? Oboje ste pobednici. Drugari, hajde da nađemo stvari za vremensku kapsulu. Mali je, ali ipak veoma brz. Moje omiljeno dugmence. I moj omiljeni jojo. Napravila sam narukvicu. Pa, narukvice. Divna ideja, Stano. A ja sam napravio medu. Ho, ho, kao ja. Perce. Cvetić. Sjajno. Svako je stavio nešto. Osim mene. Ima mesta i za tvoju dragocenost. Pa nemam ništa dragoceno, Stano. A jedan listić? Ali on će da uvene zekane. O, znam, grančica. Hvala, Stano. Ali grančica nije tako dragocena. Nemam šta dragoceno da ostavim ljudima u dalekoj budućnosti. Nego, hoćemo li da kopamo rupu? Šta je to? Kutija! Otvorite je! Nešto je ispalo. Eno! Brzo! Uhvatite taj papirić! Plavka. Bravo, Cvrki. To je fotografija. I to veoma stara fotografija. Izgleda kao Ostojino brdo. Ali, gde je Ostoja? Mogu li da pogledam? To je Ostoja. Pogledaj. Da, to sam ja. Tada sam bio mladić, pre mnogo, mnogo godina. Da, krošnje mi bilo je tako davno. Sada znamo šta Ostoja može da stavi u kapsulu. Hajde vas dvoje, pomirite se. Recite, ptičica. Ne, već Ostoja. Ostoja! Pogledaj, Ostoja. Ovo si ti pre mnogo godina. A ovo si ti danas s prijateljima. Stavit ćemo obe fotografije u kapsulu. Za sve ove godine nisam bio toliko srećan. Da, i od malog drvceta pretvorio si se u najveći hrast u čitavoj bašti. Ne, srećan sam jer ste vi moji prijatelji, a ne zato što sam porastao. Šugica! Moja si! Pomeri se malo, zekane. Ti se pomeri, Ružo! Hahahaha!